Na moje veliko zadovoljstvo, naš gost opet je pisac, bajker, bivši, je li tako? Da. Obućar, Dejan Milošević. Dejane, hvala puno što ste pristali da budete opet naš gost i dobro nam došli. Hvala tebi. Vaše emisije su bile zapažene zato što uvijek ste bili, kako da kažem, isto kao i vašoj literaturi. U stvari, pošto se mi znamo, možemo na ti. Naravno. E, dobro. Tvoje knjige su uvijek bile zapažene i kao i, kako da kažem, kao jednostavno i tvoje ponašanje koje je neposredno, koje je negdje iskreno i srca. Tako da i tvoje gostovanje, ono, prošlih dva puta bilo je dosta zapaženo i jeste da si ti imao probleme, baš zbog svoje otvorenosti. Da. Tako da nadam se da ovog puta nećeš imati probleme. Neću, ja se nadam se. Kakvi su problemi bili? Možeš samo u kratkim crtama za našeg... Pa to, ljudi su me zustavili na ulici. Deksi, šta si to radio, da li si normalan? Ubit će te neko, strpat će te u zatvor. Pa evo i sad, kad sam dolazio ovde, majka kaže, ja bi te molila, sine, nemoj da dolaziš. Nemoj da ideš, ako pričaš o Vučiću, zatvorit će te, nemoj. Jako, okej, volim. I to je tako bilo, znaš, pa prstom upiru, pa u kafani ispod stola gledaju, znaš, da li imam šta imam, šta, kako sam obučen sada. I tako, malo, znaš, ljudi se plaše isto. Plaše se onog što jesu. Ja ne znam i ti ljudi koji se plaše kako se gledaju ogledalo. I to, njih ne možeš, koliko god ti pričao o njima, koliko god ti govorio o njima da si ti ovako, da oni su, ja, pa ne kažeš džabe pastiri njih i ovce, stado. Meni je žao što to govorim, ali mnogi će se naljutiti, ali to je istina. Ljudi moraju se promeniti. Jel, moraš prvo sebi da se promeniš, pa ako da menjaš svet, nego da menjaš svet, a ti svakako nikako. Promoraš sebi da se promeniš, sebe da promeniš, da malo pogledaš i taj ludak koji je tako pričao, malo izvuci iz konteksta, ne, izvuci ovamo, pa izvuci šta valja, šta ne valja, pa sklopi malo, ne mora sve da bude crno. I tako, čudnih komentara je bilo. Da, bile su zaista i moram da priznam da je i nama koji smo to radili, kažem nama, jer stvarno dosta nas je bilo tih dana i bilo nam je zaista super. Meni je žao što nismo kasnije nastavili saradnju, nekako nas je život razdvojio, ali eto, ko zna. Dex, izašla je nova knjiga i to pročitao sam je, čitao sam, uopšte tvoje knjige se čitaju u dahu. Aj malo kasnije ćemo da pričamo o tome, ali ja moram sad opet da insistiram, kaži mi, nisi promenio stavove, još uvijek ko sponzorušava, misliš isto, ono, još uvijek me deli žene na sponzoruše i na fine. Promenilo se to. Ja ranije, ja sam ih prezirao. Sponzoruše, to je nevjerovatno kako sam ih prezirao. A ujedno sam potajno želao da ih imam. Znaš, opet lepo izgledaju, ja sam mlad čovjek, ptica u letu, ne želim da ga... Ali, stvarno, i onda da, i onda vremeno kad sam ozbiljnije počeo da pišem, kad sam se objavljivao knjige, kad sam malo istraživao i slušao neke pametne ljude, onda sam došao do iznenađujućeg otkrića. Nisu one u celosti krive što su takve. Krivi su naši roditelji. Naši roditelji su najveće sponzoruše. Naši dedovi su najveće sponzoruše. To mora da znaju ljudi. Nađi mi jednu majku. Jednu majku mi nađi, koja će da savjetuje svoju ćerku da se uda za dobrog, poštenog, a siromašnog čovjeka. Ne postoji taj majka. Ne postoji. Naši dedovi, šta su radili? Oni su prodavali svoje ćerke. Prodavali su. Ti znaš, čitaj klasike 19. veka pa ćeš da vidiš. I uopšte se zna koliko imaš jutara zemlje, koliko imaš krava, veprova, a šta imaš jednog vepra? E, pa ne može, ne mogu ti dan ćerku, mora da imaš baš 10 veprova, pa ne znam koliko jutara zemlje, pa evo ti. I to su bile u starim vremenima, pre par stotina godina su bili i ubistva, su ubijali ćerke. Nisu, ne može, ćerka se zaljubi u sirotinju, hoće u sirotinju, ovaj ne da, čar, gdje ćeš bre, ona pobjegne i celo selo je likvidirano. I
to je dan danas tako. I tako hoću da kažem da te sponzoruše i ne krivim više toliko. Imali su od koga da vide i da nauče. Znači mora ovaj, roditeljima, ne mora, ne može samo ti bude roditelj, biološki roditelj. Mora ti bude malo i duhovni roditelj. To mnogo znači. Čovjek, roditelj mora da savjetuje svoje dete šta da čita, gde da ide, šta da sluša od muzike, kako se ponaša. Ne da ide kao ja na ulicu da učim ili u neku sektu tamo neki, pa traži duhovnost tamo. Znači, roditelji mnogo gledaju novac, to je nešto nevjerovatno. To je, te da se klanjaju momonu, bogu, ja to stvarno ne mogu, tom hebrejsku bogu novca. Stane li, pa nije se u novca, majko. Znaš, i tako da sponzoruše, imate moj blagoslov. Dobro, ali, ajde da se ne lažemo, vidi, da li bi ti kad bi mogao da biraš preizabrao neku bogatu, lepu i bogatu, nego neku lepu i, ne znam, dobru i siromašnu? Apsolutno siromašnu. Dobro, šta ćemo s onim, kaže, kada beda uđe na vrata, ljubav izlazi na prozor? Ljubav prozor. Pa kod koga je to? Pa ne znam, pitam, šta je sa tom poslovicom? Pa to je kod onih Gramzijih. Znaš kako? Moraš sebe da izneveličiš unutra. Ali svim tvojim knjigama do sada se uvek je, i raspad je manje više zbog, zbog tog raslojavanja, ako se me dobro skapirao. A nije nas sa moje strane. Pa dobro, ali bez obzira, to su sve žene koje su tebi tvoj život obeležile na izvestan način čim si ih opisuju u knjigama. Ali opet niste mogli, ako si ti njih voleo i želeo da budeš sa njima, ti si opet na kraju želeo, na kraju dolazilo do raskida, zato što niste mogli po tom pitanju se složiti. Pa ne može. Jednostavno što su oni tražili više. Ja sam bio jedna igračka koja je zadovoljila jednu eru, jedan eon, i to oni dosta zadovoljio si. Trudila sam se da te guram, da imaš pare, da radiš nešto, ti nećeš, doviđenja prijatno. E, to je tako bilo. Mene su gurali da radim. Sve me trebaju da radim, znači neću da radim. Ja imam svoju radnju, obućarsku radnju u centru, radim od 9 do 1. Koliko meni odgovara. Da bi imao slobodno vreme za druge stvari. I to kad tako krenu sa parama, pa treba ovo, pa treba ono. Ja ne mogu to da razmišljam o tom. Ja sam se odrekao, kapitalizam je đavolja stvar. Ja sam se odrekao novca. Još kad sam prestao da vozim auto. Se posvetio duhovnim stvarima i to je kraj. Koja hoće, nek dođe, koja neće, slobodno. Znaš, to one, ne može žena, a to je ko žene. Jer žene više prodaju ćerke nego očevi. To je uopšte poznato. Pazi, nemoj pa pogrešno me shvatiti, nemoj da me zamrzite, ja nikog ne mrzim, ja samo pričam onako kako jeste. A sad što se ljudi kriju, što imaju maske i 100 lica, pa ja šta da im radim? Bolje me stavite na lomaču i završite sam. Pa dobro, ali te žene koje si opisivao, nisu bile sirotinje, ako se ja dobro shvatio. I one su bile. I opet, znači, ti si prekršio pravilo, pa nisi išao da nađeš neku finu i sirotu smernu, nego si išao sa nekim ženama koje su te privlačile, upravo te privlačilo to, taj sjaj i šljaštica priča. Nije tačno, nije tačno, nisu upravo. Hajde. Evo, gledaj, i ti dobro znaš, studirao si i sve to. Ko studira danas? Uf. Sada nisam, evo, ne. Danas je to relativno pitanje. U moje vreme, kad smo mi izlazili u rock'n'roll varijanti, 90% rockerki i tih svih su bili iz buržoazijskih porodica. Nek bude 80%. Dobro, jeste, veći deo, slažem se potpuno. Ja sam bio u njihovim stanovima. Slažem se, slažem se potpuno. Oni plaćaju, tata, mama plaćaju sve. Sve, a ono što ne radi. Ne sve, naravno, imaju pošteni devojaka. Pa to je ludilo. Jer bar nek živije. I to je problem, tu. One su dolazili, one su bile imućine. Oni su tu dolazili u underground mesto da se prosvetle ko imućine. Da. I tako se to nalazilo. Dobro, ali sad se promenilo. Sad su ti imućine ove što slušaju folk, a sirotinja je ostala radnička klasa, da kažem, je ostala na verno rock'n'rollu. I nisi ni upravo. Pazi, i sad studenta, tih studentkinja, isto je su buržoajske porodice. Isto je, to se ne menja. Jer pričali smo o vrsti muziki. Pričali smo o sponzorušama i gde ih ja nalazim tako fine, ono, o tome smo pričali. Pa čekaj, ali možeš ti sad na koncertu nekog hard rock benda ili rock benda ošte da nađeš
pozoveš, to je moje pitanje, to mi je prosto neverovatno sad. Par ovo decu koje vidim, koje to slušaju, to su ono, bebice, pivo, nema tuf, ne znam, moje, onaj, pa ne znam, moeta ja, ili ne znam. Pa ne znam, ja sad slabo izlazim. Pa stvarno nisam bio na koncertu, sad i pre korone sam bio na jednom koncertu. Slabo izlazim i stvarno sad ne znam, ne znam kako je danas. Pa dobro, kako ćeš ti onda na kraju ženiti? Sad si ti u pravom vremenu, evo, otvaramo konkurs ovako javno za neku damu koja je položena za snajku, da. Da udomimo da. Deksa, smirio si se, smanjio neće, si sporacima. Neće, dođe nijedno u selo, brate, to je problem. Znao, to se, kako neće, vidi sad, neće, tvoje selo, čekaj, tvoje selo je gumila bumbara iz Beograda se presela i poripnu. Koje ima pare? Naš ko se doseljava u selo? Ko? Ko ima lovu ili ko je propao od narkomanije ili kocke ili, ja sam upoznao te ljudi. Nema srednje klase, tu nema srednje klase. Pa zato kažem, sad je prestižna stvar živjeti u Ripnju, je. Pa ne znam, nije za te žene koje mene trebaju, nije. Neće nijedno sad. Tako bre, nije čovječe, nemaš ono šupu neku prodaju po 30-40.000, bre, skuplje šupu u Ripnju, bre, nego stan ovde na Voždacu. A nemoj sad da zebaš, nije tako. Nije tako. Nije, dolaze samo buru i propaliteti. Nema normale. A što se tiče ženitbe, da. Znaš kako duše. Ja ću samo da ispričam jednu anegdotu koja mi je izdavač prva knjiga Bajker kada se objavila. To je, na primjer, nevjerojatna stvar, kao u filmu. Ja sam mislio, wow, sad sam ja pisac, kakav Bukovski. Čovječ, došla je, ej, posle, pošlo je objavljivanje knjige možda godinu dana. Neki lik, čovječe, ja njega, on je radio tu u Ripnju, razvozio neko cveće za tu cvećeru tamo negdje. Bivši narkoman bio na heroinu, da ne pričam. A kao, smirio se i sad je okej. Okay. I mi se tako vidjeli na pivu, na ovo, ono. I nisam ga vidio, nije mi bio drugar, uopšte, poznanik. Šest mjeseci nisam se čuo s njim. I poslije šest mjeseci on mene zove. Ja sam radio na građevini, na krovu smo proveli kuću, sjećam se. Početak septembra, sunce je ubijalo. Šest uveče i on mene, tada smo završavali se. I on mene zove, kaže, e, desi, deksi, ja mislim da me zove na pivo. Moja drugarica kupila je knjigu Bajker, hoće tu poznati. Ona je, odakle beše tu zgrade. A mi smo to veče, ja mislim, spremali se da idemo na neki koncert, dalje Megadeth bio, ne mogu sjetiti, znači. U svijetku se, i ovaj, neko ajde dođe u 7 sati do i on dođe s njom. Ja vidim, ona umetnica, slikarka, pesnikinja, trte meti i tako dalje. I ja gledam i ništa, ja ne, i on je mislio da će on, kao samo ona se upozna sa mnom pa će on da je vodi, znaš. Ja vidim ga, ko ajde, ko druže, pali ti. I mi dođe naš šestora, smo otišli s motorima, naša šestorica, smo otišli s motorima, jesmo se kad se ja nju povezi, pazi, on je došao da upozna pista. I ostali smo godinu i po dana. To mi je najduža veza. Godinu i po dana. E, ta mi priča zvuči poznato. Pa, to ti je to. I šapata malo, ono, ja. Eto. Pa dobro, ali osim te veze, šta ti još pisanje da je donelo lepog, da tako kažemo? Da ne spominjem ono ružno. Pa neko smirenje, ispunjenje. Nekako, znaš, ranije kad nisam pisao, jedan sam čekao samo da izlazim, samo da rokam, da pijem, da se vozim motorom. A ja sam 101% živio rock'n'roll, ljudi. Su zubi pa ispadali od nekih stvari. I neki smira i duše. Ispunjenje, neko što... Da, ranije sam lutao i samo sam želeo da lutam. I to nije... Ali to lutanje dovodilo i do konflikta, znaš, imali smo i problema velikih. I onda ovdje jednom tako je krenulo, imao sam potrebu da napišem knjigu, roman. Ranije sam pisao pesme, kratke priče i to, ali roman je ozbiljna stvar. I onda kad sam ja to napisao, još ko mi je objavio izdavač, pa još drugo izdanje izašlo. I onda sam ja vidio da tu, znaš, da to već, da je to moj životni put, moj poziv. Koliko te je to promenilo? Vidim da si, ono, pričali smo i u razgovoru, kapiraš da jednostavno da bi
ušao u veliku ligu, to što čovjek mora se menja, neke stvari moraš da promeniš. Moraš, da. Koliko te je to promenilo i da li ćeš pristati jednostavno, hoćeš, nećeš, nekako mislim da ćeš morati se odrekneš tog svog, da tako kažem, uz ove divljine. Prvo mora se odreknem alkohola, to je pod broj jedan. A odrekao sam se tog zlova divljine. Pa mora žrtveš nešto za zarad, još ovo je zarad boljitka. Znaš, idem, što ti kažeš, na višu ligu i, znaš, ne možeš se više zajebaš. Znaš, ahu, ajde, idemo rok i kokaj, ne, znaš, jednostavno... Hoću da stavim pečat. Hoću da to bude moje. Hoću da budem ja. Hoću da bude, da napravim instituciju od sebe i od mog pisanja. I da me ne zanima niko. Ja sam ovom knjigom dug đavolu platio. Ja sam slobodan. Ja sad krećem u taj mirni život. Ja moram da nađem... Znaš kako? Ako ne nađeš duševni mir, ti ćeš da kao umetnik, sad ne moram kažem umetnik, stvaraoc, ti ćeš da nestaneš. I mnogi pisci su ubijali i nestajali, baš zbog tvog duševnog mira. E, i ja ću morati da nađem svoj duševni mir. Ali sad što ti kažeš, onako, ali to je težak put. To karakter mora budeš velik. Veliki karakter. Ja se trudim da to budem. I zato i ne izlazim nigde. I ne trudim, sad ne jurim ni ženski, to ti kažem. Imao sam sad jednu malu tu za vreme korone. Jer jednostavno, prepustio sam se sudbini. Pa dobro, ako ostaneš bez žena, ode ti inspiracija? A, ne. Ne, ne. Imam ja, druže, priča za 100 knjiga, ja sam trebao napisati. Kako je sad, malo smo spomenuli taj jednostavno Ripanj koji je potpuno margina nekada je bio onaj, kako da kažemo, u Beogradu i čak, da li je zapravo i bio Beograd. Jednostavno sa ovom globalizacijom to se gubi, sad nema neke veće razlike da li živiš u Ripnju ili ne znam, Dedinju, Voždovac i tako dalje, pričamo geografski. Da, razumijem. Sve je dostupno svima. Kako je sad u ovom trenutku taj spoj, kako se uopšte živi i da li se osjeća to što ti kažeš da samo bumbari i propali narkomani dolaze? Koliko je, da li se gubi ta mističnost, ti si često isticao to, tu tamnu stranu, te šume, malo ljudi zna da te šume oko Beograda, znači od Jajinaca i svega toga imaju jednu tamnu notu koju samo ljudi koji žive tamo znaju. Pa nema više toga. Toga više nema, upravo sam sam rekao, sjatilo se stvarno, onaj Ripanj, centar Ripnja, sad ne možeš da prođeš, nemaš parking mesta, to je nevjerovatno. Eto, meni dolazi, evo, pre neki dan mi je došao čovjek, Čičić, mislim Čičić, stariji čovjek, ćelav, sedu bradu dode, crna vijetnamka, uske farmerke i bartinke, skins, ono, stari, ono, i kulturan Čičić, i pita me za drva, za ovo, ono, znaš, sve tako i neki likovi dolazi. Sve tako i neki, pa onda mi je jedan došao, kupio knjigu odmah, neki ludak Zorčel. Bio na Voli Hemingwaya i bio na njegovom grobu i to se ubije. Doko se napio, to se ubije na njegovom grobu. Znači, pa ima tu, ima neke ekipe, ima tu i dizajnerki, ima tu svega i svačega. Znači, izgubila se ta mistično definitivno. Ja više tu nemam šta da tražim. Znaš, i sam bio si u onda kafane, pa si vidio si nju. Dobro, u kafani gde smo mi bili je ipak malo drugačije, nije to bila klasična, kako da kažem, seoska kafana, od početka je bila... Ovo je drumska kafana. Da, od početka je bila drugačija i da kažem, ono, drugačija energija je bila, u svakom slučaju, nije bila klasična. I nije još uvek, i mi pozdravljamo, evo, ovim putem ekipu iz Točkaf. Naravno, naravno. Najbolje što ti kažeš, drumske kafane od Avale pa do Niše, da. Ali, jedno pitanje... U tvojim se knjigama ono što je mene setilo recimo na neko odrastanje u tim i močenje po tim periferijama, da li je ostalo još uvek nekako, sve te cure koje spominješ i koje su tu, osjeća se nekako taj miris znoja, miris blata, miris... Balege. Pa ne, mi rekao balege, znaš, ali... Ja osjećam balege.
Ali je li ostalo toga još uvek dole ili polako se, ne, tim se ne, gubi i to? Ne, pa nema, sad je isto, znaš. Upravo si ti sad Ripanj, ranije Ripanj bio druga pesma, ono, zagonetka. A ovaj, sad nije, sad ko u gradu, i u Ripnju, isto, sve isti ljudi, sve isti narkomani, sve iste budale, sve isti pametni, viš pametni ljudi, profesor, dolazi mi u radnju svakak. Sad se to izgubilo. A malo vuče me ta žal za tim. Znaš, kad sam pešačio ono, 5 km i nazad zbog ljubavi, zbog neke tamo ljubinke ili šta. Znaš, a sad tu nema, sad tu neće ti ne dođe pešaka. Pa ako sam bio s ovom jednom iz grada, je... O, pa z meni je prodavnica od moje kuće 700 metara. Autobuska stanica 900 metara. I sad slušaju fazan, došla ta riba, i ono, a to, kako me to nervira, užas. I sad ona voli prirodu, da sve vole prirodu, druže. Sve vole prirodu, ali na dva dana, na jedan. To je užas, to je fora i te, ko svi vole mačke, crnice i to, joj, užas. I ovaj, ona imala dete, dom, nadam se i danas ima, i ona hoće da pešač, hoće prvi, ako nemoj, bre, dole, jaruga, kaljavo, ti zlačni iz blata, nemoj, ono, ne, ajmo bar do prodavnice pešaka. Rekao nam si sigurno, aj. I mi smo lepo, bila je zima, dakle, lepo smo otišli, i kad smo se vraćali na pola puta, ona skida, kaput, a ne može, ovde si funkcioniš bez auta. A moja ćerka kao daleko je prodavam, i odmah menja, sve menja, sve se menja. Sve se menja, a dok sam je vozio, ma lepota živa, ma voli neko ko će. I ona je sve to, kako ja prolazim kroz ulicu u selu, sve to nju blizu, znaš, sve to kao kolima, sve to blizu. Ali kad smo krenuli, druže, eto je već druga priča. I to je ta foliranje, to opasno, znaš, kod tih, ne samo žena i muškarci, znaš, ako voli prirodu, voli ovo, ono, a kad dođu, ajde ostani, druže, prodaj stan ako voliš prirodu. Ko ne me Medović, gde živi u Betelskom boksu, što ne kupi kuću na selu, što ne gaji koze ovce ako voli prirodu. Znači, to su, ne mogu ja to, to nije original. To nije original. Ja se izvinjam, Medoviću, no to, on je dobar čovjek, ali... Evo sad je pomama, ljudi kupuju u kući i meni to je simpatično za gledanje i smijem se uvijek, kaže sad se vraćaju na selo, pa rekao vraćaju se na selo jer... Korona je. Pa da, ali ljudi misle da je život na selu jednostavan i lagan. Ma nije lako uopšte, to varka. I ovaj, onaj ko ne zna kad treba da ustane neko ko je cijel život u centralnom grejanju ili negde se pali na ono da on treba da ustane pa da podloži zimu, znaš, u suštini. Ništa gore nema, ja se grejem na šporet. Na špore, druže. Ne. Tako da, bit će interesantno kako sad cena raste, a ja nešto verujem da će od proleća tamo, jeseni, sledeće, da cena drastično pade kad počne da prodaju to sve. Super, tačno ja imam i manje ispod kuće, tamo mi da malo se digne cenje, da prodamo. Pa to sad koristiš, nema, dok si poznat ovo. Još malo. A još malo pa ćeš da, misliš da reklamiraš, prodajem i manje pored poznatog pisa. ne, čekam da dignu cenu. Čekaj, malo pre si spomenuo kako se zove, svi vole crnci i mačke. Šta je tu problem što vole crnci i mačke? Znaš kako drži? Ja sam protiv mešanja rasa. Znači, nema... Ljudi su toliko usamljeni da nabavljaju mačke i kerove, svašta nabavljaju, samo svašta. Ne žene se, ne udaju se, ne rađaju decu i onda daju životinje kerove. I onda tim leče taj kompleks ili tu izgubljenu šansu, ne znam kako to da nazovem. A što se tiče tog liberalnog stava što oni imaju, to... kad vidim kako oni naš brane, pazi, to je nevjerovatno, vidiš na fejsu, neko detetu treba neke pare tamo, niko da lajkuje, ali niko da lajkuje, lajkuj bar, znači da ga podržimo ako nemamo pare, a vidiš tamo neko ispumpava, neka džukela se kao udavila tamo i ovaj ga vadi iz vode, ispumpava mu srce tamo, hiljade lajkova, pa ljudi, jesi vi normalni, e to je problem. Problem je taj liberalni, taj kapitalizam je razbojništvo, taj liberalni sistem, neoliberalni, koji je utrao trag u mozgovima ljudi. I oni sad kao vole crnce,
Ma, slušaj bre ti bre. Ja sam protiv mešanja rasa. Zašto? Zbog genetike. Prvo genetike. Naši, prvo moram, da kažem. Naši stari Sloveni, to je Srbi, ne, to je ozbiljno sve. Naši stari Sloveni, stari Srbi, oni nisu imali zakone rani. Oni su imali pravila ili konove. A pravilo je bilo za sve isto, za sve Slovene. Ne smeš se, ženiš, udaješ, brak, deca različnih rasa. Nema. Nema ni vlastela, nije smo rasili. Samo Sloveni sa Slovenima. A zašto? I zašto smo jaki? Zašto smo imuni? Pa meni je deda jednom rekao, kad sam ja bio stasao, kad sam počeo da juri u sojke, on je video da sam ja na njega i video koliko je to sati i on je rekao, on dođe vam. Kaže, slušaj, sve radi, kolji, jebi, radi, juri, nemoj slučajno ciganku da mi dovedeš u kuću. Znači, nije on samo mislio na ciganku od ciganku, nego mislio na sve rase, žute, crne. Ne smemo se mešati, ljudi. Tako gubimo, izgubit ćemo i duh na kraju. Izgubit ćemo i taj srpski, naš jedinstveni duh. E, to je problem. I onda, tako kad nego kaže, jaj, crnci, cigani, ja ne mrzim nikog. Ja stvarno ne mrzim. Ja imam drugare cigane, sve okej. Ali, druže, možemo pijemo u kafani, a nećemo biti kućni prijatelji. Nećemo se ženimo između sebi i udajem. Svako svom plemenu i okej, mir, i mirno. I tako se i mir stvara. A ovo sve drugo samo vodi u propast. Evo, na primjer, to je naš, taj, rekao sam, taj neoliberalni, to je, ja ne znam ko je to isprogramirao tako svakom čovjeku. Na primjer, evo, isto anegdota jedna. Kako se ljudi foliraju, stvari. Mnogi, oni i ne vole njih, ali kao, da budem in, to je in sada, voliš crnice, znaš. In, i onda ja sam do crnice, no super mi je, kao, no. Evo, gledaj sad, sjećam se, koji je drugi je Prnjavorstok bio. Muzički festival Prnjavorstok u Prnjavoru. Taj je bio i najbolji. 5 dana je trajao, ja sam bio tad u motoklubu i bio sam sa drugarima, sa braćom u stvari iz motokluba. I upoznao mi je neke 3 ribe. Jedna je bila profesorka u nekoj školi, imaju po 25-26 godina, 23 godine mlade. 3 vile se zvale, njih 3. I one su, bile su kao one, znaš, tehno, rave, ono, sve ufarbane, sve one razumeju, sve vole, znaš, ono, budalaštine. I, ali naravno, uvijek ima jedna kolovođa i onda ove vode, znaš, slušaju i ona vodi, znaš, i sad tu jedna ta, druže, ne da je, smorina, bilo. I sada mi tap, sve to, i dok nije to krenulo. Jer opet kod bajkera je nacionalizam malo, znaš, nije to liberalizam. I ona počela tako, ne mogu se tačno setim, samo znam da se mi pitao, jako dobro, mlada damo, kao toliko voliš različitosti, kao toliko voliš cigane, crnice i japance. Što ih nisi dovela ovde? Što ne ideš kod njih na svadbe? Što ga ne vodiš na slavu svoju? Što se ne družite? Što ne družiš, kaže, moj crnac najbolji prijatelj, pa ga vodi svuda tako. Nema odgovora, druže. Nema odgovora. Samo je sagla glavu i otišla. Znači, ta foliranja, to su za mene foliranja. Ok, da ti poštoješ, ja poštojem i ne bi dao da ubijaš, što da gubiješ, ne znam, nemoj gubiješ. Samo, brate, ti si svoje pleme, bre, ja sam svoje. Ne dam da se mešam. To je nekad bilo, bre, stvarno jako, bre. Jako. Sad to sasvim je drugačije. Dobro, nije to elitizam koji će nas negde u ovim vremenima skupo košta? Kako je? Pa evo to mi pričam baš. Evo pa vidi šta se dešava u svetu. Nije, okej, to je jedna meštaljka sve, ali to nije od juče. To je tinjalo. Ja ću biti totalno iskren. Ja ne mogu da gledam ljubavne scene Belkinji crnca. Ja odmah prebacujem. Porniće ne mogu da gledam to taman. Kad čujem, meni devojke su, kad su rekle, ja bi isto crnica. Ja odmah menjam mišljenje o njoj. Majke mi, odmah. A znaš zašto? Zato što su glupe. Znaš šta su radile? One gledale porniće. Pa gledale tamo one crnčuge da imaju palamane.
Pa one misli da svaki crnac ima palama. I on kao atlet, a crnci su uopšte stvoreni za rad, za fizikaliju. Oni su stvoreni za to, verujem. Da ne ulazimo dublje. Pa, neću da pitan kako znaš zašto su crnci. Pa slušao sam neke ljude, neki istoričari i to, odakle smo mi svi došli. I ja je kažem, bre, ej bre, pa nema svaki crnja palaman, bre, ko na porniću, bre, ajka, alo bre. Pa ima i njima mali, šta ćeš onda naletiš od nekog malog, šta ćeš onda, Janica? Znaš, i one, ja mislim da većina tako gleda. Tako, tako. Ja sam ispak sur, ali ovo je iskreno. Ja verujem da je to tako, većim delom. Opet pričam uvek u globalu. Pojedinci su druga priča. Dobro, ali taj tvoj stav definitivno u današnje vreme nije mnogo popularan ni više retro. Ne mora ni da bude. Pa ja sam srećan, ja sam radosan što nije. Ne mogu ja da uđem u stado tek tako, da budem ovca. Ja ne volim pastira, ne volim ni trgovca. Pritom slažemo se da u jednoj stvari, apsolutno se slažemo da ovaj pokret Black Lives Matter je prosto nametnuta jedna budalaština koja je. Nema veze sa mozgom, tako da, ovaj, da nije baš tako. I da, jeste, ali... Ljudi koji su iz tih krajeva kažu da nije, da su baš toliko ugnjetavani ti problemi, da je to više socijalno pitanje nego što je... Ali ostavit ćemo to za neku drugu emisiju. Kaži ti nama, spomenuo si taj divni festival Prnjavo Štok. Nije ga ove godine bilo? Pa, zbog korone. Da. Ali koliko vidim, on je zauzeo u ovoj novoj knjizi značajan deo. Yes. Je. Da. Pa tim... tim sam račistio sa nekim ljudima s kojima sam trebao da račistim odavno. I zato sam ga istavio to. Da se odužim tim ljudima nekim i da kažem, ali vedeći, momci, ljudi. Dobro, tebi nije bilo to pitanje, ali... U toj... Zašto onda nikad nisi prihvatio nešto bolje plaćeni posao da... Da nekako, kako da kažem... Promenio sam, po mojoj proceni, jedno 70-80 poslova. Nigde nisam pripadao. Nigde. Verovali, ne, ja sam stvarno mogao da imam novca i mogu se da imam firmu i firme čak, da sam ostao sa Burazirom i što jednom da sam išao sa njegovim putem. Prvo ja ne bi mogao da pišem. Ustaneš u 7 ujutru, naprimjer radiš u 9, jel tako? Radiš do 5, znači ti dođeš, odeš po mraku, dođeš po mraku, ne vidiš bela dana. I ti sad središ, istuširaš se, jedeš 9 sati, ležeš u 11. I šta ja da napišem za 2 sata? Ja zbog toga nisam našao plaćeni posao. I ujedno sam bio, kakav sam bio, ja ne podnosim gazdu. Ja nisam mogao to da uradim. Jer nikad ništa ne bi napisao, druže. Ne bi ostavio za pokolenja, šta? Za besmrtnost. Besmrtnost je bitna. Kakav plaćeni posao? Ja sam se odrekao novca, rekao sam. Ja u novac imam, eto, dovoljno da preživim i eto. Nema plaćenih posla zbog pisanja. Pisanje mi je draže nego i firme i milioni. Evo, gledaj sad primjer. Posla, sticajem okolnosti, pa vidim ja nekad na Facebooku i nekad non stop mi turiba na motoru, ja nikad nisam vidio ko je. I ako hajde tab da kliknem i nećeš verovati koga sam našao. Moju bivšu devojku pre 25 godina. Koja je otišla za Nemačku, udala se tamo fino za bajkera, sve super. I ja sam je pritisnuo za prijatelja, što ću ti kažem, za novac i za plaćeni posao. I ona kao mi je bila, Bog zna kako, sve. I šta radiš, ja kažem, pišem knjige, joj, kaže, koliko si napisao, kaže, šalji sve. Bo ja ako nemam, imam samo najnoviju, šalji, kaže. I on mi je pošalje 20 evra. Ja ti se kunem, druže. Ja sam bio, ne zbog tih 20 evra, nego zbog nje, što je htela da mi da,
što ih tela, pa meni ti 20 evra su bitniji nego 20 miliona. Ljudi ne veruju to. Mene ne interesuje to. Pa meni je srce bilo ovoliko. A sa 20 miliona imao bi samo problem. A ja sam ovako bio srećan. I to mogu da napravim paralelu i sa plaćenim poslom. Gde god odeš da radiš, što jebe te gori od tebe. Znaš, i sad znaš koliko, ja sam kažem ti, radio sam u Vladi Srbije i perač kola, na portir, kurir, pa sam dizao rampu, onda u ministarstvima. Jednostavno, ja nisam vidio budućnost u plaćenijem poslu, mene to ne interesuje. I to ljudi moraju da shvate to, ako ne shvate, oni, pa gledajte, naprimjer, moji roditelji isto, moj brat mi nikad nije čestitao za knjigu, rođeni brat, nikad. Tako da, sad kad dira, ma kak, jebe se njemu za to. Ali, jel, ja kupio si punt, a? Kako si da, njega interesuje gvožđi, obično, gvožđurija, druže, nego moja knjiga. I ko su ti šefovi? Šefovi su sve najgori šljan, to su oni, ne svi, opet pričamo o većini. Oni koji su maštali. Znaš, ko klinci su ih u školi dirali. I oni ga kaže, sad kad ih poraste, kako ću da im vratim. To su ti šefići. I sad ja, i bilo ko normalan, koliko toliko koji razmišlja svojom glavom, koji je svestan, da ode, zbog pišljivih para, zbog papira, da me jebe taj. Pa ja da ne pričam šta sam radio šefom i gde sam radio. Znači, to su... Samo su rekli, terajte ovo, kaže. Ozbiljno. I tako ti kažem, to plaćenije poslu. Ko voli novac, okej, ajde, idi, voli momon, klanjaj se Bogu momonu. Voli novac, ali novac je đavolja stvar, opasna stvar, zlo. A šta će se desiti ako ti jednog dana zaista uđeš u veliku kuću, krene velika kinta, šta ćeš onda? A od pisanja? Ne, može, to se desi. Pa i da se desi. Pa dobro, može se desi neki scenarij, knjige su filmične. Što ne bi moglo? Napravio bi krov, prokišnjava mi krov na kući, to je 4000 evra. To bi sredio, kupio bi malo bolja kola, ovo bi podelio sirotinju. Imam i u rodbini koja ima nemoj pozivnje. Čekaj, zaslužuje sirotinja da ju deliš? Neki zaslužuju, neki ne zaslužuju, neki treba da ih gurneš da se još udave. Ali ja bi im dao, nek se dave. Dao im, evo vam pare, evo da vidim kako će da reagujem. Jebe mi se. Dao bi im stvarno. A sredio je prvo krov na kući, prokišenja mi krov, pa bi sam vidio. Pa samo gledam kada će se srušiti. Čekaj, sad hipotetički, postaneš poznat autor, ne znam, ono, i dalje bi radio i kuckao tamo u tvojoj radionici bez problema, ne bi to promenio ništa, ono, ostalo bi... Pa, promenio, pa ne bi išao sigurno da kuckam, to sigurno ne bi, otišao bi možda onako, čisto ovlo, da vidim društvo i to, ali ne bi radio kad bi imao, pa ja kad bi imao od knjige 20-30 hiljada mesečno, ja ne bi radio tamo. Radio bi kuće nekom drugaru ako treba, ono, ajde, da bi ispoštio. Ne bi radio koji, imam 30 hiljada, me znači. Ćao, doviđenje. Od knjige. Eto. To tebi izvuče kao naučna fantastika, kao nemoguća varijanta. Ali ja sam tako... Zašto mi izvuče po to? Ali stvarno mene ne interesuje. Ranije, kad sam vozio motor, interesuje, znaš. Opet kad voziš motor, treba ti lova, znaš, pa sam tu, znaš. To mi se ne dopada, taj pristup, kako sam radio, ajde, to je. Mladost, ludost. Aj, baš tako. Nego, kaži ti nešto nama, malo o tvojoj knjizi, dosta peglam ovako opšte stvari, a u suštini stalno je dodirujem. Aha. Mi ćeš radnja ili? Ili da reklamiram? Pa nemoj da reklamiraš se, ti ako bi reklamirali se počeo da prodaš, zaradi ove pare. A to nije dobro. Pare ćeš da deliš, onda je bolje ovako. To delio bi sigurno pare, to da. Koliko si je pisao? O, evo ovako, da, ja sam nju stvarno, stvarno danonoćno pisao, dobro, odem da radim i čim dođem u jedan, pola dva, uključim onaj računar
i kreće. Do 11, 12, 1, 2, 3 ujutru kao kad, ali ne mogu opet, moram da ustavim ujutru da radim. Pisao sam je efektivno 7-8 meseci, a za godinu dana je bila gotovo. Ali što je zanimljiva stvar, pa je to mi baš ono, ja sam za 3 meseca sve našao. Ako me shvataš, izdavača i lovu i... Znaš, nije to baš tako lako bilo. Ovog puta si izdao za prosvetu, tako? Da, sad da, izdavač. Sad je već jedan ozbiljen izdavač. Da, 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 izdavač. Poznaš ne, i ovi su bili ozbiljni, ali ne toliko poznati, logistika im nije bila tako. Pa da, ja sam poslao, ali nisam ja mnogo izdavača, ja sam 12-13 izdavača poslao. I javio mi se jedan, to je nevjerovatno, kako je to nevjerovatno ponuda bila. Taj koji mi se javio, on je ponudio nešto, stvarno, meni pare idu sve, pa znaš ono nešto prosto ko, prosto nevjerovatno. I ja nisam se primio na to, i onda mi se javio še jedan izdavač i posle 3 nedelje, poseta mi se javi i kaže da ne bi, mi smo veoma zainteresovani da objavimo knjigu, ali i situacija izdavaštvo je stvarno u propasti. I tako, onda smo nekako podelili, i ako sam to video, Proseta, ja sam se uhvatio za nju. I ona mi je, a sve to tako bilo brzo nekako. I zadovoljan sam Prosvetom. Vidjet ćemo sad, pošto oni sad renoviraju to, tu Geca.com knjižarište, ja znam. Pa će da imamo, kad to renoviraju, šta ćemo dalje, znaš. Pošto ja više, pošto pola tiraža njima, pola meni, ja više imam još 10 knjiga i nemam više knjiga. Sam prodao, pa ćemo da vidimo. Samo ova korona, znaš, korona je, znaš kako, ne može, čim nosiš masku, pa meni, knjiga mi je u knjižarama. Ali čim nosiš masku, kad treba da uđeš da kupiš, nosiš masku, znaš kako to odbojno, to pada, tiraš, pada se, mislim, lova, ne kupuje se. To je problem. Svi čekamo da prođe ova korona, se skinu maske, da ti možeš normalno da uđeš u radnju, ništa. Da promocije radiš i to sve, ovako šta. Da nas jure, znaš i sam kad si išao da snima, mora maska i jure tamo, stavljaj masku. Znači, dok ne skinemo maske, nema knjiga. Nema, da. Nema literature. A prete nam da nam neće skinuti maske do 2025. možda i 2030. Tako da... Znači, samo internet. Biće čupovan. Reci mi, ti pišeš, ti zapravo stojiš dok pišeš, sam se dobro razumio? Da, jesu, da. Da. Pišem stojećki. Kako bre? Verovo li ne, druže, gledaj sad, to ljudi ne razumeju. Ja sam jednom, što se sećam, meni ne veruju da ja pišem stojeći. Ja sam od dva počeo pišem, ja nisam seo do 10 uveče. Osim da jedem pola sata i ništa drugo. Čekaj, sad ti meni delaš, tako si nerčik, pa ti meni delaš da ti treba neka akcija, ali čekaj, ili stojiš u mestu ili ono kao malo šetaš, to mi je logično. Da, ne stojim, gde će da stojim u mestu. Šetam sobom, pa ja pređem kilometri i kilometri dnevno. Pričaš sam sa sobom i kuckaš. Pa moram da ne bi zaboravio neke stvari. Neki put ne pričam sa sobom. A čekaj, kad ti vide tvoji ripanci, ako vide ono, ako vidi kako s prozor ove priča sam sa sobom, jel? Moram ti kažem jednu zanimljivu priču. Kad smo vozili motore, ja sam čitao, sad sam pisao, Rokersku prosidu sam pisao. I sada čitam naglas, čitam, i drugar mi dođe, a pošto živi, isto motorista, živi tu preko puta mene. I dođe, mislim, ja znao, to mi, sutra dan mi je rekao. Kaže, ej bre, ja bio sam jučer kod tebe, ja sam imao neku ribu, vjerojatno nisam svratio. Nisam imao nikog ceo dan. Pa kaže, ja svratio na vrata, čuo ti pričaš s nekim i ja otišao, nisam teo da uđem. On čuo kako ja sam sa sobom čitam. Da, to je. I pa znaš kako, ripanci me gledaju kao ludaka, to je definitivno. Pa ne samo ripanci, i ovi iz grada, ovi što me znaju, i u bajk svetu, svi. Zbilja moram te pitam ja, za naše gledalce, kakav je to osjećaj? Ti zapravo nisi više pristao, to sam te negdje pitao u prošljivu, ti više nisi pristao ni na selo, nisi pristao ni u gradu, nigde se nisi, ti si apatridana. Čudan sam ja čovjek, to ja, što sam rekao k mom kumu pre neki dan kad je bio,
Pa li da želim, ako kume, ja ne pripadam ljudima. Ja stvarno s ljudima više ne... Imam tu malo, imam tu, imam drugare, okružio sam se ono. Ali više nekako nemam... Smetaju mi. Smetaju mi. Već smo rekli da je žena leitmotiv tog novog romana. Sad ja moram da ti pitam, tu se pojavljaju nekoliko žena. Četiri. U ovoj knjizi. Meni glavna junakinja apsolutno nije simpatična, moram da priznam. Da, ledbeka. Nebitan taj deo, segment, vi ste imali neki odnos, ono, ali nekako mi je totalno nesimpatične. Pa naravno, svatam. Čekaj, ti si opet gubio vreme sa njom, pokušao si njoj da napraviš domaćicu i pokušao si da budeš pater familias. Eto, čitao si knjigu. Ma gde to ne je? Zašto? Aj sad. Pa o čemu bi ja pisao da to ne radi? Znaš kako je to, to je bio izazov za mene, što bi da ja je. Čekaj, ja sam očekio da će ti leti i da ćeš da napraviš priču s onom malom pagankom, ona je meni... Pa o tome i pričam, o njoj pričam. O paganki pričam, lesbejka. Ne, ne, to je ovo što si živeo kod nja, pričam ti ono što je dole kad si im knjiga ne prodavao na onom koncertu. Pa je, da, pa o tome pričam, o tome pričam, paganka i lesbejka. Paganka i lesbejka. A dobro, meni je najsimpatičnija u cijele priče ona gazdarica, one kafane, moram da priznam. Rada. Da, ona više ne radi. Pre tri nedelje je istero gaz. Sada radi ovde kod tebe u komšiluku. Rada, pa to ne... Zašto nisi rekao, mogli smo snimati u autentičnom okruženju? Joj, ja znam ide, ne smijem da kažem. Znam ide. A dobro, ajde sad. Pa ona je namučena žena, stvarno. Ali ona je drug. Ja mislim da je nevjerovatno druga. Ona je... Ona pije... Ja nigde u životu, ni na filmu nisam vidio da neko onako pije. Ja vam ozbiljno ti kažem. To je profesionalna informacija. A što se tiče da ne znam šta hoćeš da čuješ. Hoćeš da čuješ šta ti kao autor imaš da kažeš o njoj. Pa nemam ništa da kažem. Jer ona meni, zašto je ona meni simpatična? Ja pozivam da ljudi to pročitaju, pa neka oni sude. A to, da. Ona je meni naj, kako da kažem, najživotnija nekako. To je lik koga upravo to, negde možeš da sretneš svaki dan ili neka komšinica koja onako potpuno mi je poznata, da tako kažem, i neko u čijem osjećaš neku pozitivnu energiju prema toj žene i da isijava neka pozitivna energija. Iako si ti pomalo, kako da kažem, iskoristio nju za hranjenje lične sujete, možda malo nepravedno poneo prema njoj. Znaš kako znaš, kaste postoje od pameti veka i sad će postoje. Ona je ta kasta. Ona je za to. Ti s njom ne možeš da se družiš, ne možeš da, jer ako nisi alkoholičar, totalno. Ti mora budeš totalni alkos ako hoće se družiš s njom. Drugi, ona je svaki dan pijana druži. Čitao si njegov, od 11, 12, kraj. Dve litre vinja kad nema. I par piva, da se malo trezi. Da bi došao kući. Ako nema kod evozi. Ja koliko je žalim, toliko i volim. Ne znam kako da objasnim, ja stvarno ne mogu da, ne znam da objasnim kako to... Ona je bila opasna riba, najzgodnija riba u ribnju. Opasna riba bila. I kad se dohvatila ovoj flaše, to je propast. Ona je držala razlika, ona je sama, ona je ceo život u kafani provala. Ceo život. Ona je držala i kafiće, i kafane, i sve. Poker aparate. I volila se kocka. Znači ona je ono, Amerikano. Ali je gal šabanka, voli narodnjake. Nemam ja mnogo što da kažem o njoj, jel... Možda i suviše pošten da bi išta pričao nje. Dobro, bar zato... Kako se desi da ta najbolja riba skrene i da odjednom ostane samo olupina i negde... Taj sivi prikaz nečega što je bilo vrhunska riba za kojom smo svi, ne znam, okretali, ono... Da, da. Maštali u tome da provedemo izvjesno vreme sa njom. Njen sin je problem, veliki, ona malo je...
Pa ne mislim konkretno ona, pitan generalno, zato kažem je ona najbliže, jer jednostavno to je tip žene koju možete vidjeti, ne znam, za kasu u Maksiju ili u nekoj kafani, lokalnoj Bitozu ili ne znam, u nekom lokalnom salonu, nebitno, koja... Kao klinci smo se oduševljavali s njom, a onda... A lako da propadne, da? Da, propadne. Šta se dešava sa ljudima ili sa ženama? Koji je to moment kada ono kliknu i šta mora se desiti da bi otišao? Nema tu nikakav, to je jedino alkohol. Nema tu... Nema razloga. Kakav razlog, da to ne postoji... Treba tražiti rešenje problema, ne samo razlog. Ona je bila stvarno dobra žena, sve okej, ali mnogo je pila, navukla se na to, pa imala i razne te ljubavne veze, pa ne znam sa tim ženama šta im je kad tako flipu. Ja opet mislim da su slabog karaktera, slabog duha. Što si ti pio toliko? Ali ja nisam još propao. Ona je propala. Pa dobro, ali objektivno ti nisi bio najbolji frajer u ripi, tako da sve to je relativno. Ali dobro, na žegu, ja sam i smanjio alkohol sad dosta, znaš. I idem na varijantu da ga ostavim skroz. Znači sad da zvuči ono hla, kao p, ovo ono, i drugo p, ovo ono, nekad. Dođi si ti da mene upoznati pijanog, verujte mi da mi nikad ne bi poželeli više da vidite. Znači, to ko kaže, kao, gde je ono svoje, truci, druže, dođi sa mnom da se napiješ pa da ideš. Jeste, malo nezgodan. Nekad znaš da budeš šarmantan u određenih granici pijanstva, a posle postoješ maračan. Nema, to ti ko, Dr. Jekyll i Mr. Hyde, to je to. No dobro, šta si desilo sa damom iz tvoje knjige na kraju, to je interesantno. S kojom? Sa ovom glavnom... A, Paganku? Da. Ne znam šta je s njom, znam da sam je uzeo par knjiga i ona je htela da se vidimo. Ja nisam teo da idem. Pa, znaš kako, ona je isto namučena žena. Ona je imala, koliko, 32-3 godine. Joj se i otac obesio i, znači, da ti ne pričam. Nasledila je taj stan o tetkom ogromu stančugu. Jednostavno, alkoholičarka je bila. To je problem. Ja ne mogu da ti... Pa sam i ja pio mnogo. Još i ono, pa su svađe pucale, to je uludilo. Alkohol, ja sam uvijek govorio da... Pisao sam, posle heroina, alkohol je najveća droga. To potpisujem. To nema priče, kao što je duvan veća droga od marihuana i to potpisujem znam iz iskustva. Sa marihuana ostavio ovako, a duvan ne mogu nikad. Mislim, ne mogu ne nikad, nego do sada ga nisam. Što se tiče te devojke, ona je imala probleme, znaš, i psihičke. Ona je viđala te neke utvare, te neke usredbala dana. Što se tiče, ja sam teo da, kao ajde nešto, ja sam teo da je ona mršao mnogo, mnogo je pila. Ja sam teo da je tero da jede, da se bre, tu malo, ne znam, da je stane na noge, da malo stasa, što se kaže, ma ne jebe, neće gazdu, druže. To je toliko slobodno da to prelazi u razred, ja ne znam, stvarno, ono. Znaš, ne, ako si slobodan, nije ti sve dato na volju, druže, drugarice. To je u Bibliji piše. Ja kako od nešto kažem, ono, nema, naprijed, gde si bila, ona bila tamo, ne kaže ti te, ne može, ja ne mogu da budem u takvoj vezi lažno, nema šanse, ja, ako kaže, kaže mi gde si bila, gde si otišla. Opet si se trudio, to je meni interesantno, budala, sa jedne strane, sad si rekao mi šta je nemarni karakter prema nekim vrednostima, pa dobro, toliko si se oko nje trudio i tamo i u knjizi, ono, prosto si mi simpatično, ne mogu te zamisliti s onim cegerima kako nozi su se to mi je. Da, joj, otpadale mi ruke, a ževu, gledaj mi. Sam je kleo brus puta, šta ću, ožao me, znaš, nisam ja harabadahija. Ja tako izdanem sa nju, posle mi je žao, poslije kupujem sve. Žao mi je bilo nje. Tegaj, da li ti zapravo stariš jednostavno i postaješ sve mekši i mekši, izgubio si ono što je... Ja sam bio surov ranjen, sam jebao nikako živo.
Valjda jeste u godinama, verovatno. A znaš kako, ide šta ima od toga, pisanje. To sam provalio. Ja, što više pišem, nekako te pisanje uvlači u to. Nekako ti daje neku, nekako neki spokoj. Da i ti budeš spokojan nekako. I misliš, ajde neki ona bude spokojna, znaš. Tako nekako. Ali teško je to, bitange, ono, alkoholičarke, narkomanke, to sa njima. Dobro, hvala Bogu, nemam narkomanke. Ali, šta hoću ti kažem? I više, i to sam rešio, postoje sam neka dva, tri, kad sam vidio sve i kako je onaj, kako je ovaj sve. I rešio sam da vidim, više neću da budem sa devojkama, ženama koji imaju veći problem od mene. To je ključna stvar. Ako dalje budem sa tim devojkama, meni neće se dobro pisati. Oni tu uvlače. Uvlače tu svoju predstavu. Da ti hoćeš ili nećeš, ti si uvučen ako si s njim. I onda, šta će meni sad da ja brinem njenu brigu? Bespotrebnu brigu. Mislim, može, sve to se reče, ona neće. Iz hira. Znači, to su i hirovi. Znaš, samostalnost, kakav gazda, znaš. Takve ribe koje samostalno žive. Do 33 godine nisi se udala, nisi se radila, nisi se... Ona ne jebe nikog živog više, bre, kakvi... Znaš, ono, drvo se savija dok je mlad. Staro puca. Eto. Uglavnom mi je žao bilo nje. Ne klanjajte se momonu. Ne klanjajte se novcu. Pustite ga malo... Pustite zlo, onako, ne dajte mu pažnju toliko i onda će zlo, znaš kako, da bude nervozno. Samo ga malo skrajnite. I nemojte da budete ljubomorni, zavidni. Znam iz iskustva, kad sam knjigu objavio, to je strašno nešto. Jer, ako ste, nas neće ubiti nikakav virus, nikako vatreno oružje. Ubit će nas sopstvena ljubomora i zavist, ubit će nam srž, ubit će nam mozak, spržit će nam sve. Ljubomora i zavist je neka pošast koja je vrlo, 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 vrlo gadna za čoveka. Čovjek ko to ne može da savlada, on je u velikom problemu. I zato ljudi, trudite se da budete bolji ljudi. Eto, toliko. I uvijek se trudite, iz dana u dan, da budete bolji ljudi. I ja se trudim da budem bolji čovjek, koliko god mogu. Neki đavole me vuku vamo namo, ali trudit ću se i idem do kraja. Jer to je jedina perspektiva. A sad vi dobro razmislite. To sam za ljude htio da kažem. Ali ja bi isto da malo reklamiram na knjigu, da ljudi znaju gde nađu to. Ako dozvoljavaš, naravno. Pa na uvek, naravno. Gde mogu da nađu tvoju knjigu? Evo ovako, znači zašla je moja nova knjiga. Bukovski ovo nikad nije radio, izdanju izdače Kuće prosveta. Knjigu možete naći u knjižari Geca Kon, Knez Mihajla 12, u knjižarama Službenog glasnika, u lancima knjižara Delfi i kao u manjim knjižarama u gradu i unutrašnjosti. Također možete naručiti preko mog Facebook profila Dejan Milošević knjige. Nisi nam rekao, samo da ne zaboravim, šta je, ti spremaš novu knjigu, tako? Da, sa Vatom Beleške za novu, znaš. Hoće opet biti neka žena, majka, hoće menjaš malo, neka nešto politika, geopolitika? Mene, sad idem na psihologiju malo, analize i psihologiju. Biće žene, ali neće biti, da, to su dobro sipiti, to sam se to da kažem. Neće biti više žargonskih izraza i neće biti, pazi, ostaće isto realnost, sve to, sve što stoji istinita priča. Ali ću, neću više vulgarnosti, taj uličarski fazon. To ću malo da izbacim, više ću dati, neću više, na primjer, neće biti kurva, nego će biti psihičko poremećena osoba. Pa ću ja tu malo da opišem zašto je ona tako takva, pa kako je djetinjstvo imala, pa zašto ima troje dece, pa svi ostavili, pa se ona tako šeta od jednog do drugog. I znači tu će biti malo dublja analiza i dublja, idemo u psihologiju, tako reći. Znači, neće više biti onih mirisnih, toplih devojaka koje kada jednostavno imaju tu, kada posle noći ili dana provedeno sa njom, ostanete njen miris na koži. Ili smrad, da?
Da, da. Dobro, ne ovdje si banalan, nije to smrad, svako da si ima, to je miris tela koji se nekada... Ja sam stariji čovjek, pa ti parfemi se nisu baš toliko koristili. To ja ga i ne koristim uopšte. Pre 40 godina, tako da, ovaj... Pa naravno, a ima još tako. Ima, ima, samo... Pa i ovoj knjizi će biti to, ali ne u toj meri, toliko je. Ima jače mirisi, pa slabiji. Kaži mi, da li planiraš, ti si uvijek na granici nekoj da pa se osjeti neka krv, da nešto malo zacrveni, planiraš li da ubaciš te elemente, nekako mi to nedostaje? A, misliš tuči to? Pa mislim, nebitno, neka da, krv sad ja da ne sugeriš. Da, pa da dobro, da... sapleo se pa pao, da. Pa pusio krv, pa ona kanula na njegovu Martinku, pa to je tako zasvetlilo, a on je vidio u toj kapljici krvi ceo svet, naprimjer. Razumeš što će kaži, ali sam da vidim, neće biti. Neće, to bilo je u bajkeru je bilo, ja mislim u Rakovskoj prosjedbi, ali ovo nigde još. I sad još jedno pitanje za kraj, kaži mi taj misticizam koji, šta si dešao s njim, kad ćeš malo da nas uvedeš u... Pa u ovoj knjizi sad. Hoće da bude? Hoće, to će to, pa zato i vadim beleške, ne mogu sve da pamtim, mislim, koliko... I sad krećem da čitam i da pišem, čitanje i pisanje. Če biti malo nostranog onako? Hoće, a ne u tolikoj meri, sad znaš, ali biće, hoće, vratit ću se, ova sad knjiga će biti ko šaplet istine, ali je mnogo će biti bolje. Da, Šapet je samo bio, kako da kažem, naslučivo je, imao neke elemente gde si ti tamano si me zezno, ja tamano krenem, rekao sad će da bude... Da se otvori malo. Neke vile i veštice da mi izlaze tu, ono ništa je. A dobro, neće biti i ovde vile i veštice. Dva puta absint i to je to kao. Da, okej. Ne, bit će toga. Ali ne pretjerano. Dobro, sad ti meni reci jednu stvar. Jel postoje još uvijek ta bića iz drugih dimenzija koje obitavaju oko Avale? Prvo, mitologija ne postoji. Mitologija ne postoji. Postojali su divovi, to mislim, videli ste i sve kostore i sve se nalazi se. Pa tuljci postojali su. Nekada, ne znam pre koliko hiljada i hiljada godina, to sam čitao, pečurke su bile velike ko kuće. Pa da. Sediš sam i reci, su ljudi bili mali, plavi, nosili bele kapice. Pa ne, pa gledaj, vidiš i na YouTube-u, druže, pa si vidio slike iz Niša za vreme drugog svjetskog rata, ili posle su našli divove koske, imaš fotografije. Mislim, nisam ja to sam, mislim. I sam znaš da su posljeli vidosi, nisu to namešta. Ja nešto mislim da je to Dejan Stiljković odradio pametno, kako se zove, marketing za svoju knjigu, ali dobro. Nisam čitao njega ništa. Po meni je fenomenalno. Pa verujem. Redko, filmične su mu knjige, nevjerovatno, ono, kad čitam, meni se jako dopada. Ne sve, ali par nekih, ono, dela, recimo, ono, Duge noćice ne zastave, ono, treba snimiti film 10 puta bolje od, recimo, Gospodara prstena velika. Pa da. Pa da, verovatno što se radi o nama, pa... Da, ali lepo pisao, ima sjajnu tu dinamiku, ima stripovski, on je stripovski autor. Da, radio stripovski, da. Svi ti stripovski autori i Rodriguez i šta znam, u filmu isto. Ta stripovska dinamika priče je mnogo interesantnije. Ili bar nama što smo rasli u stripove, da, s ovim klincima to možda nije, ali... Nije tako. Ali nešto, sve što hoću ti kažem, ovaj problem je za mene opasan što ne mogu pišem noću. Ja moram da radim ujutru. To mi je problem da mogu da pišem noću, jer noću se najbolje piše, mislim to, kada bi mogao, mogu ja pišem 2-3 dana, posle ne mogu da radim, ne mogu da jedem, posle nemam para da jedem. Znači, to je problem kod me. Znači, preko dana kad pišeš, pa te zove onaj, pa ti neće se javiš mi na telefon, pa znaš, ti poremeti sve to, a noću, još kad je leto, pa onda huče sovo, onda... Svrči, da se piše misterija. Toliko. Ako se slažeš. Tex, bilo mi je zaista zadovoljstvo. Drago mi je da si sada došao do glavne ulice u Beogradu sa svojim knjigama. Da. Nije da samo pišeš o centru grada, sad si se i ti našao tamo.
Da li će to doneti puno para i da ti zakrpi krov ili će ti doneti samo nevolje, to ćemo da vidimo. To ćemo da vidimo, tako je.